I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen i gledajte još jedan Facecam Fear snimak, naravno pošto znate, rekao sam da će biti sa Facecam snimci, tako da eto sad jesu. Nemam pojma šta, kuda smo ono išli posljednji put, jer smo odavde došli ili... Zaboravio sam da li treba dole da se ide ili... Pa ne vjerujem da ima dole da se ide, pošto jedino... Ne vidim šta dole ima, dole izla nema... Nema ništa, jedino ako ovo mogu nešto, ne mogu ništa. A da, zar nismo mi došli od gore, nismo, zaboravio sam, nema veze. Nebitno, sam i koliko je sati, čisto da znam sigurno, 23:10, znači do 23, tako, 35:40 ćemo snimamo. Valjda sam sinhronizao sliku lepo, znate da imam problema s tim, nemojte me pitati ako nekad primetite, ali jebi ga šta radim, trudim se. A daj mi to, ne da malo smanjim zvuk, ne želim da mi nešto baš prepadne ono. Što imam ovdje računar, neke fiokice, svi imam osjećaj kod da igram ono Bioshock, pa hoću da otvaram ono fioke, da vidim što ima unutra. Gledaj, odelce što imam lepo. O, what the fuck? Onaj lik tamo postavlja neke... Neke mine. Neka ga nek postavlja, može mu se. Sada da vidimo šta ćemo mi da uradimo. Ćemo da uzmemo to ovdje sa neki duh. Ili nije, to je dobro. Šta ćemo mi? Nećemo ništa ovdje očigledno. I ovdje za nema ništa, inače ono na ivici sam sve vrijeme očekao nekog duha ili nešto. Volim da se okrićemo u igri. Stani da vidimo koliko imamo municije ovdje. Imamo ok, solidno municije. Onda na ovom ovdje imamo solidno municije. Jedan od vas je rekao zamijenim pištolj. Zapravo mogu da zamijenim pištolj. Ali ne znam koliko je to dobra ideja, ali ajde, uradili smo i to. Pošto, o, evo ga, checkpoint. Pošto pištolji imaju, onako, aj zamijenit ćemo sa škorpionom pištolje, tako jednostavno. Kao što vidite, tu su one mine što onaj čovjek postaje, odavde smo ga gledali malo pre, da ovdje malo pre, ovdje smo ga vidjeli malo pre, valjda. Što imamo ovdje, imamo bombu, imamo još municije za pištolj koji smo bacili, manje više. Ovdje može da se prođe, pa ajde onda i da prođemo. Pretpostavljam da ne može da ima ništa loše. Učinilo mi se, neko stoji ovdje, majke. Da li da silazimo dole? Ajde, ne silazimo dole baš odmah. Mogu li ja jednostavno da upucam ovo? Se lijepo odmaknem i da... Okej, mogu da upucam. Da, sad je ovdje struja, ono... To je divno. Sad ne možemo proći, ni da hoćemo. Hoće li struja sve vrijeme bude ovdje? Pretpostavljam da hoće. Okej, to gore se mrda na način na koji mi se ne sviđa. Bežim ja odavde. I to sam samo skočio, ne volim više ni da hvatam se za ove merdevine. Čim se uhvatim za merdevine nešto bude. E gledaj ovo koliko mi je health, pa čekaj napunim, pošto dosta znači, mislim to je 40 healtha razlike, mar znači to dosta. Ju, šta? Reci mi Jerry, šta se dešava? Slušam, a gledaj, pobežao da ja ne mogu. Pretpostavljam da ćemo morati u ovom pravcu da idemo, iako mi se to ne dopada mnogo, ali ono... Mora smiješno izgleda, ovako bukvalno stojim. Ne znam šta mi je, čekaj, se rastegnemo. Okej, ajmo polako ovuda. Vajda me ništa neće pojesti. Ono, nadam se. Juhu. E da, ja imam lampu. Fuck, evo ih. Gle, naravno ovi hitman profesionalci samo u glavu gađaju jebote, headshot masteri. Do duše nisam ni ja loš, moram priznati da sam zadovoljan svojim skillom kojim sam pokazao do sad.
Umro sam samo koliko, 28 puta. Onda da ih uspavam ko bolesno kjer, aj dođi, dođi. O, bomba, fraka, dakle. God damn it. Gle, je. Haksor, jedan. Mora da je admin ili nešto, mrš. Tako je, padni sa merdevina. Glupi admini. Tako je, pojedi metkoje. Potrošek sav health jebote. Šta je ovo, imam municiju za ovo, daj to. Može li ovo nešto se obrći ovdje, ne može ništa. Dajte mi tu municiju. Evo, možemo li gore spopinjati, možda ima nešto gore. A ne vjerujem, da možda ima, ajde da vidimo. Kako ovo lag svaki čas, zašto mi laguje igra? Da, igram igru iz 2003. godine ili koje već ono laguje, u čemu je fora? Morat ima neki razlog. Vamo pretpostavljam da nema ništa, zato što ono, nadam se da nema. Okej, ne znam šta se dešava, nešto mi je očigledno upaljeno u pozadini, ničim. Šta sam mogao da ostavim upaljeno? Jo, YouTube možda. Google Chrome, ne znam šta je fora s Google Chrome-om, a Google Chrome zauzima toliko mnogo nešto memorije. A vidite, old school fore, to je ono čemu sam vam pričao, zato se ona prethodna epizoda zove old school. Vidite gdje smo sada, ono, nemam pojma gdje smo, ali nema veze. Nema veze, iako ne znam gdje smo. Bar vidim ovaj lepe stvari ovdje. Kao na primjer health i slično. Evo kad god vidim ovakvu neku sobu, ja pomislim da će nešto skoče me pojede ona. Daj mi tu municiju. Koliko imamo municije sada? Ovdje imamo onako, ovdje imamo onako. Koja bi ovo puška? Ovo je ono. Aj koristimo malo ovo radi fore. Tu da naravno ne može ni da se prođe. Ne, se namestim. Koliko dugo smo završili epizode, nismo još. Ali ne volim strašnje igrice da igram pod mraku, ono, mislim, samo po mraku i mogu manje više da igram, ovo nije fora ikad, ono, nije fora po drugom nekom vremenu igrati. Ja sad ne znam nikako da se vratimo, dakle sam ja došao ovo što. Ću morati dole, jel tako, naravno. Ćemo pratimo pacove, ćemo levo ili desno, možemo samo levo izgleda. A mislim da znam gdje je ovo, mislim da znam, ovo je ono jedno mjestašce. Nemoj da me pojede šalma čim se poje popenjem gore. Da, mislim da znam tačno gdje je, da. Ovo je ono mjesto što sam rekao da ne želim da se... A pa čekaj onda malo. Kuda smo mi onda otišli? Zar nema ovdje neki health ili nešto? Zar nije bilo neko healtha ovamo? Ali da, napunio sam healtha, ali svejedno opet nemam dosta healtha. A, mrzim da se vraćam. Pretpostavljam da ćemo biti u redu. Iako imamo samo 6 ovih za health. Ništa, moramo ovuda da prođemo. Samo ne mogu sjetiti kuda sam ono sišao. Sišao sam ovdje bio. Pa sam išao ovuda, da, išli smo ovuda. Smo išli desno ili levo, mislim da smo išli... Pa desno, očigledno samo desno i može. Neki pacovčić ovdje, pa smo išli levo, tamo ne može, pa smo išli ovuda. Zar ovdje nisu neke... A da. Treba samo vama, znači ja sam slučajno otišao u suprotnom pravcu. Treba tačno ovuda da se ide. E, okej, sad znamo gdje smo. To su te one old school fore, zajebu vas pa morate se vratite kroz ceo nivo, a nema potrebe. Okej, sad imamo merdevine ovdje. Nadam se me neće opet nešto ščepati ono odmah čim se popenjem. Okej, svetlo koje treperi, to je loš znak. A vidite, sad smo uspjeli da prođemo ovamo na ovu drugu stranu, eto. To je cool. Šta sad?
Ma bukvalno šta sad? Ima li drugi neki prolaz ovuda? Nema ništa. Kako da prekinemo sad ovu struju da ide? Mislim, ne mogu samo da ušetam u ovo. Mogu li da prođem na prozor? Možda i mogu, čekaj, probam. Ovako. Ovako. Ajde, ajde, ajde. Ajde, možeš ti to. Zašto ne bih mogao da prođem? Uda je se na crčući ili kako bi... Na CTRL na shift. Pretpostavljam da i nema. A, come on, tamo su vrata. Kako je onda ovo da... Mogu li da upucam ovo? Ok, aj sad čuvamo igru ovde pa ću pokušati jednostavno da prošetam. Ajmo, yes, bilo ovo drugi valjda. Valjda je drugi, nemam pojma. Ok, ja probam samo da prošetam ovu da. Ok. Ok, možda mogu da... Ok, ne mogu, mislio sam da možda mogu da projurim, ali ne mogu da projurim. Single player, load game, Omnes 2. Ne mogu da projurim, mislio sam da... Možda će mi spustiti dosta health, ali ću možda moći da prođem, ali ne mogu da prođem. Ok, ovo je zbunjujuće, ne znam šta treba da uradim onda. Imam nekada da se isključi struja ili nešto da se možda propusti. Sad ćemo da obiđemo, ne znam, mislim da... Imam otprilike ideju kuda možda treba da se prođe. Ovo pretpostavljam da je greška neka sada, pošto ne vidim uopšte. Čekaj da učitam igru ponovo. Load game. Učitam još jednom, pošto ovo... Ok, ovo je očigledno neka greška ili nešto, kao što vidite. Tu i dalje bije struja, ali nema onih tragova struje. Da, nema vez, nije to problem. Ajde da vidimo, znači idemo... Idemo dole, definitivno. Sad kad smo dole... Kuda nismo, ajmo. Mislim, ovo sam video, ali nisam prolazio ovdje u suštini. Jedino ako ovo ovdje, možda ne, ovo su kutije. Ajmo onda još gore. Idemo još gore, pa ćemo imamo gore što imamo. Gore smo mi malo pre prošli... Mogu li ovo da razbijem, kao ne mogu. Malo pre smo ovuda išli. I ovo nas je vratilo preko ovoga ovde. Ovo nas je vratilo onom old school foricom preko ovih stepeničica do ovog dela. A malo pre smo mi na početku prošli ovako ovuda, tamo. Tako, pretpostavljam da ovde onda mora još nešto da postoji. Pošto ne znam drugačije kako možemo da uradimo nešto, pošto ne znam šta treba da uradimo, to je problem. Nadam se da se lepo vidim na facecamu, pošto ja to otprilike namestim, pa onako valja, valja. Ako ne valja, onda jebika. Zašto ne bi mogli ovuda da prođem? Gledaj, samo skočim kroz ovo. Samo skočim kroz ovo, ne mogu tu da prođem. Mogu li ja stisnem bilo koje od ovih dugmića ovdje ili nešto, duđem unutra, ne mogu. Pa okej, ako ovdje nema ništa da se uradi, ajmo onda skočimo opet dole. Pošto dole moramo sad u svakom slučaju da prođemo, pošto želim da vidim... Želim da vidim neki drugi način od ovuda, definitivno ne može, to znamo. Ovuda... E sad, šta je ovo ovdje mesto? Kuda, kako se dotle dolazi? Nisam siguran, ali treba imati u vidu da su tu neka vrata, pošto nisam siguran gdje je to. Sad ću ja vidjeti da li mogu odavde nekako pristupim tim vratima. Ne mogu nikako zbog ovog drveta ovdje. Što znači moramo ovuda da prođemo. Opet sam ja omašio put, definitivno, da. Ovuda nema ništa, tako, to je definitivno, da. Ovdje imamo struju. Jedan health, pokupio sam health. Aha, ovdje imamo vrata. Nisam se vraćao nazad, ali ovo su ona originalna vrata, dakle smo prvobitno došli, tako da ono... Ovako se sad samo u suštini vraćamo nazad, samo ne vidim point, ovaj.
čisto da obiđemo sve, a kažemo da smo sve uspeli da obiđemo. Vidite, nema ničega tamo, samo one struje u suštini. Kuda li je prošao onda onaj lik što je malo pre bio tu? Htjeli smo sad, volio bih da imam neku mapu u ovoj igri, to meni treba mapa. Smo mi ovuda došli, beš ovamo, ne mogu ga setim. Dakle smo mi došli. Ništa, da se vratimo tamo, pa vrteću ću se malo ako ne uspem da se snađem, pogledat ću neki snimak za sljedeću epizodu pa ćemo znati šta treba. Trenutno nisam siguran baš. Koliko već imam, 15 minuta, ovo će možda biti i kraće malo epizoda, pošto sam baš on umora, boli me, ne znam da li se vidi na snimku, ali zapravo me baš boli glava, ono, da čekam da legnem da spavam, bukvalno. Ali eto, potrudit ću, ali ipak trudim se sa facecam još ranije snimke, aaa. I to kad bi znali koliko se ja mučim za glupi facecam, pošto nije samo upalim web kameru i ono snimam dok rekordim, nego ono snimam mojim, ovim, tatim, začinim telefonom. Pa onda to posle da montiram, pa da sinhronizujem, pa da ovo, pa da ono. Nije to lako. Aha, može da vuda nešto, vuda ne može. Tu da smo sad bili. Tamo desno ništa, vamo levo nešto, tamo desno ne možemo. Znači mora ovuda negde. Nešto propuštam definitivno, sad ćemo vidjeti šta. Šta li propuštam? Nešto definitivno ne provaljujem što bih trebao, provaljujem lako. Nego ovo svetlo me ubi, ovo svetlo što me snima, pošto imam ovu kao lampicu, kao flash upaljen, ovaj to ubi. Ovo oči me bije, znači ono slepeh. Da bili smo i gore, mislim, malo sam prelazio preko toga. Sad se šetam ovuda. Vamo levo ne može, mogu ja da otvorim ovo na neki način, su ovo kao vrata, nisu. Znači ne mogu ni da otvorim. A vamo levo. Ovo da smo bili malo preborili sve sa ovim likovima. Kako ne mogu da obrnem ništa od ovoga. Gore smo isto bili, gore nas on u stvari nigde i ne odvede. Ali ovdje nema ništa, ovdje imamo osjećaj kada bi nešto trebalo da ima, ali nema ništa. Ćemo mi da se penjemo gore opet. Pošto mora gore da ima nešto, jebi kako nema. Jasno kako ne možemo nađemo ništa korisno ovuda. Ovo nas je samo sad dovelo do ovdje. Joj, ja sam mentalac, majke mi, bukva mi nije palo na pamet, eto. A, nek sam budao, eto, treba sve mu se nacrta, ono. Razmazio me Bioshock, u Bioshocku mi bukvalno strelica, ona govori šta treba da uradim. Ovdje moram sam da nađem. Eto mi daj, daj mi taj prslučić. Evo, upload, gledaj utičnica vamo, moramo staviti ono protiv, ima ono stavi se pa deca neće guraju prst unutra. Šta je ovo, bla bla bla, nešto, bla bla bla, dobro. Tap, tap, hoću duđem na face, daj mi duđem na face. Ima li wifi ovdje? Nešto mi govori da nema wifi. Nema vez. Ništa, imam i dalje polako, ovdje ih da sačuvam igru, pošto neću znači šta treba durenje, što sam smotan previše. Yes, 3, okej. A, evo ga, checkpoint tu, okej, ona bukvalno igra zna da sam glup, pa mi zato sama sačuva. Šta je ovo? Aha, bombica ona jedna. Idem prvo ovim putem, zato što mi deluje kao sporedan put, iako najvjerovatnije nije. Ali ja ipak idem prvo ovim putem. Eto, mogli smo i unuda proći, samo što... Ovaj put mi je nekako više cool.
Repere svetla, da je definitivno obio neki zlaspo. Okej. Uspavana lepotica još jedna. Ćebanje. Nadam se da je mrtav, ono totalno mrtav, da neće da se diže mnogo. Ovo neka nova puška. Snajper. Sniper. Čekaj, šta menjam? Ovo ovde 71. Ovo ovde 54, a ovo 90. Ajde da... Ajde bacimo ovo za sniper. Snajper je cool. Kako da ga ono kao smirim, nišan. Vratno samo čučnem ili nešto. Okej, šta sam nabavio? Nabavio sam... Oh, health increase, da, to mi treba. Uplašilo sam se, znači sad sam na moment sam vidio kako nije više tu. Ono, vidio sam kako ustaje ili nešto, prepao sam se. Šta se njemu desilo? Šta je sedao na stolici, pojao meksičku hranu prdno, nekomu razbio glavu i on pao ovdje i umro. Pa dobro. Okej. Pokupimo mi ove bombice. E, sad me interesuje, da li treba da se vratim nazad, da vidim kuda me vodi onaj ovamo prethodni put, pošto taj prethodni put me možda isto vodi negde. Kuda treba, pošto nemam pojma, znači ova igra je puna tih nekih prolaza, različitih, nemaš pojma kuda treba stvarno da ideš. Vidiš, ovo me vodi sad negde dole, možda je ovo zapravo sporedni put. O, sniper vreme. O, lepo, lepo. Okej, nije lepo, nije lepo, previše smotan. Previše smotan. Okej, definitivno je lepo imati snajper. Definitivno je bolje sa snajperom puckati na njih nego bez snajpera. Ipak treba ovuda da se ide tako da ću ja da se vratim sad nazad. Ah, kle, to je ta soba. A ne bismo mogli da uđemo u tu sobu, da čekaj, kako... Aha, da, evo vidite, ova soba je bila ovako, ja ne bih mogao da otvorimo vrata što su zaključane s unutrašnje strane. Pa smo se onda vratili okolo, obišli okolo, napravili krug, otključali vrata, eto vidite. Lepo. Dobro, znači ipak znamo šta je pravi put, to je poenta. Ipak smo sve opcije ono, istražili. Svaki put kad uradim ovo, uplašim se da neko ispred mene zbog ovog nišana. Pa ne mogu to da koristim, imam malo škorpiona da koristimo. Okej, daj mi municije. Se jedan bukon udario lika odavde, ono, na daljinski. Nije fair, hoću sokić. Joj, koliko me boli glava, ljudi, svetlo me ovo ubi, muka mi je. Daj, što ne mogu prođe muda. Ne znam zašto, ali volim da razbijam staklo u igrici, zanimljivo mi je mnogo. Ova tastatura liči na moju pomalo, samo što je moja bolja, lepša. Jebate, sam ja ovom uništio glavu, gledaj, otkinuo sam u glavu, reći. Pa nisam ga upucao s crnom strelom, jebate, ovo je više ako neki rafalni snajperčić. Ali opet, ljut ko rakija. Još likova vreme za snajper akciju. A kako si ti mene provalio, ajde. I to više nemam municije za snajper. Opa, bomba. Jednom da me bomba ne povredi kaj bace. Nisam znao da je to moguće uopšte. Znači kao časno da poubijam ove likove, ne treba bude prevelik problem. Znam da ima još jedan, sad sam ga bukvalno vidio ovdje. Samo mene sad privlači i ovaj dole put, želim da vidim šta ovamo dole ima, predeluje mi kao da je ovo... Ega, sad sam se pojavio ovdje, evo te kako odmah znaš. A, dobro, mogu ja da sačekam, nije meni problem. Ajde. Okej, ne mogu da čekam. Daj mi te bombe. Daj im bacim jednu bombu.
Ajde, ajde, vir, vir. Vir, vir. Jebote, koliko ova igra teška, ovo nemoguće. Te moram 500 puta da upucam nekoga, bi taj neko umro. Juj, gledaj ga. Precizan konj. Te baci lik. Jebote, od čega si napravljen, si ti Isus Bog te. Baci čovjek bombu i pogodi me u glavu. A ja ostanem živ, da duši ja sam imao sreće ovdje. Reloadujemo to, ovo ovdje je reloadovano. Imamo, ja mislim, sad malo i municije, za imamo 30 metaka, ali dobro, nije to nešto. Oh, fuck, šta je zeo? U suštini, ovo sad što smo si išli dole, mogli smo i od ozgoda siđemo. Da, sad sam gore u stvari bio, ono. Helikopter. Helikopter, beži. Možda je neprijateljski helikopter. Okej, okay, a oh, jeste neprijateljski helikopter, ajde snimimo preko ovoga ovdje, yes. 3 povlaka, 2 za svaki slučaj. Koje sam ja sreće. Bukvalno odem onda da se stvori helikopter. Reload. Umri stoko. Šta, u posljednje vrijeme nema ništa mnogo duhova, primetio sam, ne znam zašto, to me plaši. To znači da će u momentu da grune, da će me ono da me uplaši toliko, da ću susterem ili nešto i onda da će bude on eksem pitu. E, gledaj ovdje, ovdje možda se sidje izva. O, dakle, kad? Kad si ti došao tu, jeli? Jeli, imaš ti vizu? Kako si ti došao ovdje? Jebote, dajte mi da istražim mapu, šta samo stvarat, hoću da vidim gdje može sve da se siđe. Nešto, nek se mora da uči lekciju. Ništa, aj pređemo mi na škorpiona, to ispade najsigurnije oružje ovdje. A gledaj, ne može da se siđe ovdje. Bio sam uveren. E, koliko je prošlo, samo provjerim. 37, boga mi, dobri smo. Bližimo se posljednjim. Uuu, šta je ovo? A to je ono oružje. Ajde da nećemo škorpiona da menjamo, aj menjat ćemo ovo jednostavno. Ovo mi djeluje kao dobar izbor. Ovdje nisam ni pokupio. Dobro, aj malo sad ovo, ako smo nismo odavno. Da, to je ono na foru u nekih kao iglica. Pretpostavljam da ovo koriste dosta, tako da ono. Vjerojatno koriste više nego snajper. Da, sad možemo ono pošteno da sačuvamo da bude, yes, da bude 4. Excellent Omnes, 4. Okej, dobri smo. Gdje ja držim ovu lampu uopšte u ustima, ono, zamiš na sebe, ovako držim, znaš, pušku i lampu kao u ustima, bukvalo. Pa gdje ste? Sad će odmah pripucaj oni na mene, ne bi me začudilo. Sad sam ja prvi pripucao. Sad sam ja više cool. O, gle, prišli ovdje stoke. Prišle stoke ovdje. Prišle stoke ovdje. Potroših sav health fs. Okej, ne znam kako se mi daje živ, ali ono. Hoće me izla... Aha, prc! Prc mi lojke, vrš! Vrš! Umri tu. Tako, neki se zaglavi ruka u kutiji. No, da bog da zaglič ovo u igri. E, i ovom se zaglavila ruka u zidu. Eto, dakle me više pucaju, jebote, potroših sav health. Ne znam zašto juri ka meni, zašto on misli da je to dobra ideja. Ajde zamenimo sad ovo za ovo, pošto ovoga imam iza više, ovo ja čuružim. To je uvijek dobra ideja. Sad me mrzim da sačuvam ovdje, što ako umrem jednostavno znam da su likovi ovdje pa mogu i bolje da odigram. What the fuck? O ne. Zaboravio sam kako se koristi, moram da vidim kontrole, configure controls.
Kako se koristi interaction slow-mo numenter? Fuck. To je ovo malo dugmence ovdje, ili tako? Što sam ja ovo iskoristio sada da me jedan pojma, ali da je? Ono, računam cool je kao efekat, neka forica ili nešto. Oh shit! Znate, imam pumparicu, pumparicu kojom te pucam u lice. Ti treba da umreš od toga. O, gled, gled ti ninja. Kornjač je došao ovdje. Mrš! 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 Aha! Aha, ko je Rambo ovdje, a? Tako je, kukaj mami. Imaš ti municiju vam, imaš municiju vam, dobar. Dobar si. A, vi dole nemate municije, ni za šta, verovatno. Samo što sam ja potrošio sav health, bukvalno sav health, znači nemam. Nemam više da punim health sebi, ali nema vise. Vreme da se čuva igra. Ajmo da presnimimo ovaj ovdje. Da ga sačuvamo kao pet, ali ono. Mislim, neki duh sada mi iskoče, mi da gomilu healtha i stvari. E sad, kuda ići? Ajmo prvo ovuda. E vidite, ovaj put sam pogodio kojim putem treba se ide, ono. A sad će neki duh ovdje me napadne ili nešto. Ili možda neće, to ono, kad očekujete da će da vas napadne, tad neće, ali kad ne očekujete, tad svaki put. Ovdje vremena se zustaje epizode, eto, hvala puno, jel tako jest. Hvala puno što ste gledali ovaj snijeg, nadam se da vam se ovo svidjelo, ako jeste, ostavite like, komentarište, naravno, subscribe i tako niste, shareujte video ako vas ne mrzi. To je manje više sve od mene za večeras, to jest danas ili kad god da gledate ovo. Još jednom hvala što ste gledali, ja sam Nexen i do sljedećeg puta, goodbye.